Što se tiče uličnih tuča, molim vas, nemoj da verujete idiotima, ono, odbrana od noža, odbrana od pištolja. To ne postoji. Kad neko izvadi nož, daj novčanik. I izvadiš i daš novčanik. To je sve što treba da znaš. Kad neko izvadi pištolj i kaže daj novčanik, daš novčanik. Eventualno pobegneš kad neko izvadi nož. Izvadi pištolj, ne bežiš. Daš novčanik, telefon, cipele, sve u redu. Znači, nemoj da se primate na one idiote iz Aikida. On kad napadne, ti mu radi ovo. Svi ovi koji su polupoznavaci boračkih veština su izbodeni zato što su probali neki od onih zahvata. To ne biva u realnom svetu. Čisto da znate, to sranje, odbrana od noža u real life ne postoji.